Vi ste, brate, imali te večeri 2 nastupa. Da. Kako se to desilo uopšte? Brate, to su vam javili 3 sata pred početak nastupa. Če vi ste imali, brate... Zavisi koliko je, čekaj samo sekund, koliko je to apsurdno. Znači ti ideš u klub, da slušaš da je Sigo i Pljugu i dođeš na nastup i bude najjača na svetu i njima neko javi na početku nastupa, imate nastup 2 spalova pored. I oni sad ulaze u klub, pritom, to je najveći problem, što sam ja skapirao. Pričali smo ti ja juče o tome. A to je da, brate, treba da se progurate kroz svu tu masu, pa treba da imate ljude, pa cijela ekipa, pa vozači, obezbeđenje, vi, DJ, pa sve to moraš da izađeš, a u Zenitu izlaze. Nikad oni ostaju do kraja, to ime cijelo veče. Nego moraš da izađeš, pa opet ulaziš u drugi klub, havarije vuku te, skidaj opet, pa ispočetka sve isto veče. Znaš šta ti je to, ljudi brate? Samo, brate, iz tog kluba otišli ovamo. Ne, nego smo mi prodali, vidi, to je bilo lupam najavljeno 5 dana pred Beograd, pred taj nastup na Hot Messu, je bilo objavljeno mi nastupamo. Oni su prodali, lupam, na Hot Messu staje 150-200 ljudi. Oni su prodali 600 karata. Ne može da stane ovdje, staje 200, već 400 ljudi. I oni šta će, oni taj dan uzmu, iznajme jedan splav, brate, to je tamo na Simone kartel, iznajme njega i tu gurnu još 400 ljudi. Pritom, ja sam iskreno mislio, aj nastupamo Hot Messu, tamo vamo, rekao, tu će oni najveći fanovi dođu koji su davno kupili karte, ovo na kartelu će neverovatno neko ko se naš, tuže, ulazimo na kartel. Još gore. Znaš ti šta je ono? 15 minuta ti treba od ulaza do bine. Ali ne da se slikaš to, nego se guraš. I ti ulaziš i nekako, to je krcat, su ljudi ispadali. Ja mislim da smo lagano mogli treće napunim. A to je naš prvi nastup, naš prvi smo imali na Riveru. U stvari imali smo, nije, prvi da kažeš da je na Splavu nekom klubu i to. Imali smo neke festivale i nešto ranije. Prvi taj nastup, brate, na Riveru. Mi dolazimo, ljudi, koliko je tu ljudi bilo. Dolazi gazda Rivera da nam kaže ono da tu je ne znam koliko, 600 ljudi, na River staje 500, toliko proto karata, ludila neka. Mi smo ladno trebali da nastupamo splav pored, brate, da izneme 2 splava, da ima 2 nastupa u jednom danu. To je naš prvi nastup. Nije to ono nastupamo 20 godina, mi smo zvezde, pa smo Ceca, pa kao, znaš, Ceca proda 5 splavova, ova 3 arene, ne znam ni ja. Da, tu ste brate godinu dana, buraz, ono. Da, koji ono, te krećemo nastupamo, mi dolazimo u River, brate, krcat. Znaš koliko je ljudi tu bilo? Pa ja ne znam da je neko dolazi tako gazda napunio, brate. I govori nam, kaže meni, uzmi na mikrofon, kaže ljudima da ne skaču. Neko je bio skoro po tonu, neko pre od pevačica, ja mislim. Ne znam da li Dara Bubamara ili neko. Brate, ja ne znam, ali zamislimo, to je baš kontradiktorno. To je kao kada tebi kažem, brate, nemoj da zamišljaš o, brate, roze, ne znam, slonu. Ti bi u glavi samo slika roze slona, razumiješ? Nema skačeš, svi bi da skoče, ili kao čim si ti rekao, znači ide havarija. Znači ne znaš da li je bolje reći skoči, ne skoči, ne znaš šta radiš. Da li pritom njihov koncert, ko neće da skače na tom koncertu?